Rolja. I sad ste videli kopca s leđa? Ne baš sa leđa. Lakeju. Slugo. Ustani kad sa mnom govoriš. Slugina ljubavnice. Umukni i izađi odavde. Onako prostački kao što se ti večeras prema meni ponašala. Nikad se ni jedna žena od meni ravnih nije tako prema meni ponela. Pa šta ti misliš? Da si jedna sluškinja dotiče muškarca onako kao što ti to činiš? Tako je. Udri me. Gazi me, bolje nisam ni zaslužila. Gospodjica Julija, vi ste divna žena. Divna. Ali odveć dobra za čovjeka kao što sam ja. Bili ste žrtva ivanjskog pjanstva. I sad hoćete tu svoju grešku da prikrijete time što uobražavate da me volite. Ali vi mene u stvari ne volite. Mada vas moja spoljašnjost možda primamljuje. Ali ja ne mogu da dopustim da budem za vas. Samo životinja, da vašu ljubav ne mogu pridobiti. Jeste li sigurni u to? Trebalo bi nesumnjivo da vas volim. Jeste lijepi, divni, obrazovani, ljubazni kad hoćete. I dovoljno je samo jedan vaš poljubac. Pustite me! Nećete me na taj način dobiti. Ne na taj način. Ne lepim rečima i ne upozorenjem na budućnost i ne spasenjem od sramote. Onda kako? Kako? Ne znam. Uopšte ne znam. Ja vas se grozim. Ali ne mogu da pobjegnem od vas. Bežite sa mnom. Da. Trebalo bi da bežimo. Ali tako sam umorna. Dajte mi čašu vina. Nemojte da pijete. Šta mali? Vi mrzite muškarce, gospođice. Da. Ali ponekad... Kad dođe želja, kako je to gadno. Mrzite li i mene? Bezgranično. Šta ćemo onda? Da otputujemo. Da mučimo jedno drugo? Ne. Da uživamo. Dan. Dva, tri, i onda da umremo. Da umremo? Da.